Pa da, mi smo već prvi korak načinili krajem 2019. godine kad je Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša, koji je i staraoc objekta Bela Mačka, koji je od velikog značaja za Republiku Srbiju i kao takav proglašen 1979. godine, ugovorili izradu elaborata faktičkog stanja i to je bio prvi najznačajniji korak za zaštitu kompleksa Bela Mačka. Tada su stručnjaci iz zavoda snimili celokupni objekat, kako fotografski, tako i opisom i dokumentovali kroz pomenuti elaborat faktičkog stanja. I sada se na osnovu tog elaborata faktičkog stanja upravo radi projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju i sanaciju objekta kompleksa Bela Mačka. Prošle nedelje glavni projektant ispred Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša i njihova ekipa su prezentovali nacrt idejnog rešenja za Belu Mačku. Tu su bili predstavnici gradske uprave i normalno predstavnici ustanova koji će se po rekonstrukciji sanacije objekta naći upravo u tom kompleksu Bela Mačka. To su predstavnici muzeja Ponišavlja Pirot i predstavnici turističke organizacije, a takođe i predstavnik Zanatske radionice za izradu ćilima Damsko srce. Na nacrtu idejnog rešenja mi smo imali određene sugestije, a ticale su se organizacije i namene budućih prostora u samim objektima, kojih ima ukupno četiri, i očekujemo otprilike za nedelju do dve da na osnovu tih sugestija organizacije i namene budućeg prostora implementiraju, odnosno izmene idejno rešenje koje nam je prezentovano prošle nedelje i da mi damo saglasnost na idejno rešenje. Onda nas očekuje da kroz objedinjenu proceduru se dobiju lokacijski uslovi i na osnovu ugovora očekuje nas izrada idejnog projekta za rekonstrukciju i sanaciju. Rok je 90 dana, tako da otprilike tamo jula ili avgusta meseca imamo kompletni projekat, odnosno idejni projekat za rekonstrukciju i sanaciju. I tada ćemo i na osnovu predmera i predračuna radova da znamo buduću vrednost izvođenja radova na samom objektu.